Poštovani odrasli, sada je dečija nedelja, naša nedelja, pod sloganom Dete je dete, da ga volite i razumete. Ovako su danas mladi voditelji otvorili program povodom obeležavanja dečije nedelje u osnovnoj školi 8. septembar. Mima Colić, učiteljica, kaže da je za zaposlene u školi svaka nedelja dečija nedelja. Čitave sedmice su u ovoj ustanovi organizovane različite aktivnosti za decu, ali i humanitarne akcije drug drugu i aktivnost za pomoć bolesnom drugu. Danas je naš dan. Osmoseptembarci nastupaju. Nizom aktivnosti u našoj školi, centralnoj i izdvojenim odeljenjima, u toku svih časova i u toku današnjeg dana realizuju se mnogobrojne aktivnosti. Bunar želja, trka brojeva, svi za jednog, jedan za sve, lepa reč na dar. Danas počinjemo i sa oslikavanjem našeg kutka za igru i druženje u dvorištu škole, a stariji drugari imaju asertivnu radionicu. Pored sportskog i zabavnog programa, deca su imala priliku da iskažu svoju umetničku kreativnost likovnim i literarnim radovima. Znam da sam napisao, da sam pročitao negde gde deca rastu u ljubavi i napisao sam nešto o svom životu kada provodim vreme sa ljubavi i sa mojom porodicom. Ja sam nacrtao moju mamu, tatu i mene kako sviramo. Napisala sam pesmu za dečju nedelju i zato što volim da pišem pesme. S obzirom na to da je centralni motiv ove nedelje bio taj da deca razviju socijalne veštine i srdačan drugarski odnos, pitali smo ih šta za njih predstavlja prijateljstvo. Za mene je prijateljstvo kad dve osobe poštuju jedna drugu i ne rade ništa loše i dobro se druže. Za mene je prijateljstvo kad se drugarica vole i dele tajne. Mi kao obrazovna institucija imamo veliku ulogu ne samo u obrazovanju dece, već i vaspitavanju i učenju da ona budu ljudi sa velikim srcem, zaključila je Mima Colić.